Dobar dan svima prisutnima. Ova pauza koju smo imali u prvenstvu u prethodne dve nedelje, moram priznati, nam je jako prijala i dobro došla, jer smo imali praktično skoro pa ceo čitav igrački kadar na raspolaganju. Odradili smo jedan dobar posao kada je deo fizičke pripreme u pitanju. Pokušali da uradimo dobar posao i kada je sam model i način igre u pitanju, rad na ambijentu, u timu. To je jako dobro za nas, iako je neobičajeno, jer je u nekom mom prethodnom mandatu, a i godinama unazad, Partizan imao 10, 12 pa i 15 reprezentativaca u ovoj pauzi. Znali smo da ostanemo i sa 8 igrača na treningu. Sada smo praktično imali ceo tim na raspolaganju i čini mi se uradili jedan korektan posao. Idemo borcu iz Čačka, timu koji je trenutno u donjem delu tabele naše lige, timu koji prima jako malo golova, trenera poznajem jako dugo iz takmičenja, znamo opredeljenje tog tima, igraće sasvim sigurno jako disciplinovano i agresivno u odbrani s opredeljenjem na kontranapad, moguće čak i 1-1 po celom terenu u fazi odbrane protiv naših igrača. Ono što isto tako može da predstavlja određeni problem za nas, to je stanje terena u Čačku, ali na to smo već svi navikli, da infrastruktura u Srbiji nažalost nije na onom nivou na kom je odavno već u svim zemljama u kojima se igra ozbiljan fudbal, i morat ćemo da nađemo način da se prilagodimo takvim uslovima za igru i da imamo rešenje i za to. Tako da očekujem jednu u nedelju igramo poslednji, očekujem jednu dosta tešku utakmicu, ali očekujem da Partizan nađe način da dođe do tri bota. Da. Na mene ne utiče ni najmanje. Niti znam, verujte mi, ne znam ni tačan datum skupštine. Znači, potpuno sam nezainteresovan za tu situaciju i mislim da isto ovo moje neinteresovanje dele i moji igrači. Naš posao je na terenu, naše je da časno i dostojno branimo dres Partizana u svakom trenutku. Momenat Partizana nije najbolji, to svi znamo. O tome pre svega govori pozicija na tabeli i mi tu nemamo šta da ulepšavamo ili menjamo. I jednostavno ja lično i moj stručni štab, a osjećam i igrači isto tako, jedino o čemu razmišljamo, to je sport, jer mi smo iznad svega sportisti i ono o čemu razmišljamo i čime se bavimo, to je kako da mi budemo bolji sutra nego što smo danas. Ništa više osim toga. Pa rano je za tu procenu, o tome ću govoriti tek kada dođe ova pauza na polusezoni. Prelazni rok je gotov. Ja trenutno imam 23 igrača i 3 golmana na raspolaganju, što je jedan smanjen, ajde da kažem, igrački kadar i jedan blizu optimalnog broja kada je takmičenje u pitanju. Ti igrači, takvi kakvi jesu, za mene danas predstavljaju najbolji tim mogući, jer ja druge nemam, imam njih i moj zadatak je da od njih u ovom trenutku izvučem nekakav maksimum, a sva svoja neka razmišljanja i viđanja vezano za neke njihove individualne statuse, kada za to dođe vreme, a vreme za to uvek je prelazni rok, a ne takmičenje. Mogao bih ja da tražim neke izgovore za sebe ili da ulepšavam stvari, a ne bi radio ni jedno niti drugo. Jednostavno, nije to moj posao. Pa ja sam rekao o tome na prošlom presu, ako se sjećate, pred utakmicu. Praktično sve što sam imao. Tako da, jednostavno, on je osjetio potrebu da treba da napusti klub i da ide tamo gde po njegovom nekom osjećaju ga više uvažavaju i cene, i to je uradio, to je to. Znači, ne bi ja tu više se sada osvrtao previše na tu temu. A sve drugo sam rekao još tada, jer jednostavno ceo ambijent oko našeg fudbala nije onakav, zato ja insistiram, a zaista tako i držim koncentraciju, znači ne lepšavam ni ovde ni u najmanjem detalju, jedino što me zanima je sport, fudbal, igra, kako da Partizan igra bolje, kako da zadovoljimo publiku, kako da mladi igrači budu bolji,
da napreduju i tako dalje, jer kada bi izašao iz tog konteksta i ušao u kontekst okruženja, onda bi se suočio sa mnogo stvari koje su daleko od idealnog. Tako da jednostavno ovog trenutka moj sav fokus je na onome što je dobro i pozitivno, a to je baviti se svojim poslom, strukom, baviti se fudbalom. To je nešto najlepše što može da nam se desi u ovom trenutku. Pa to su lepe stvari za ovaj klub, eto, to je nešto o čemu možemo da pričamo malo opširnije. Međutim, to su njihovi reprezentativni nastupi, mene iznad svega zanimaju njihovi nastupi u crno-belom dresu, tako da juniorski fudbal je nešto jedno, a seniorski fudbal profesionalno je nešto sasvim drugo, to smo se uverili bezbroj puta do sada. U profesionalnom fudbalu, a pogotovo u Partizanu, mnogo faktora još utiče na sam prikaz na terenu, kao što su publika, pritisak javnosti, očekivanja, rezultatska i tako dalje. Sve faktori koji ne postoje kada se igra pred 300 ili 400 gledalaca na ovim juniorskim turnirima, tako da ti momci taj svoj talent koji je neosporan i zbog čega jesu tu gde jesu u Partizanu, treba da potvrđuju iz utakmice u utakmicu, jer ni jedan ni drugi do ovog momenta nisu praktično još ništa dali za Partizan. Treba mnogo toga daju za Partizan, ja sam ubeđen da mogu, ali i na njima da to pokazuju svakim minutom provedenim na terenu. Mnogo je rano za podlačenje bilo kakvih crta i vađenje nekih zaključaka kada je krajnji neki plasman u pitanju. Ako to neko hoće da radi unapred, pa imaju ovi koji vole to da radi na nivou 5-6 godina unapred ili 2-3, ja to stvarno ne bih sebi dozvolio nikad. Sport je nepredvidiva stvar, svaka utakmica je priča za sebe. Ja razmišljam ovog trenutka i prethodnih desetak dana kako da pobedim u Borac iz Čačka i to je nešto što je neka sportska kultura, kako bih rekao, i iskustvo me naučilo da nigde ne treba upisati ni jedan bod, a kamoli sva tri pre nego što utakmica počne. A sve druge kalkulacije su meni nepoznate i ne znam kako se do njih dolazi, jer ja zaista ne znam za to. Znam samo za rad na terenu, rad sa igračima i mnogo truda i mnogo znoja prolivenog i znam koliko je teško doći do svake pobede, jer već ne znam ni sam koliko, 200-tinjak vjerojatno utakmica u ovoj našoj ligi i to nije ni malo lako protiv bilo koga da se igra, tako da sam svaki put fokusiran isključivo na pripremu utakmice, na igru svog tima, na analizu protivnika i one stvari koje jesu put do dolaska do pobede. Sve drugo, kažem, mi nije poznato i ja lično ne znam kako se dolazi do tih matematika i računica. Da, pa nećemo. Malo, mislim, nadovezujem se na ovo što sam malo pre rekao. Ovog trenutka i prethodnih 10 dana isključivo razmišljam o Borcu iz Čačka, jer ta utakmica ima jednu određenu važnost za nas i mi nemamo pravo ni jednog trenutka da kalkulišemo i da se bavimo nekim razmišljanjima unapred. Mi moramo da živimo za svaku sledeću utakmicu i za svaki sledeći trening i sastanak i prosto da uđemo do kraja u ono što jeste naš posao. Kad kažem mi, mislim na ceo slučaj štabi i na sve igrače, tako da nemamo mi prava na kalkulaciju te vrste i nećemo se obazirati na to, a činjenica je da imamo samo jednog igrača koji je ugrožen eventualnim žutim kartonom za nastup na sledećoj utakmici. Pa je sticajem okolnosti ta sledeća utakmica derbi. I imamo jednog suspendovanog igrača, kao što znate, a to je Everton. Tako da i tu smo tražili neka određena rešenja. Obojica tu mogu da konkurišu, ali ima i drugih varijanti. Znači ima sastav igrača u veznom redu omogućava da u odnosu na zahtev utakmice, eventualni rezultat tokom utakmice, možemo da se opredeljujemo više ofanzivno, više defanzivno, u odnosu na karakteristike, mislim, tih igrača pre svega. Pa bit ću pribran, to je sigurno, ja sam i bio u ovih prethodnih... Da, nema sledeće kazne, to nema šanse da se desi, to odmah da bude jasno. A što se tiče ovog prvog dela koji sam teo da kažem, jednostavno u ovih prvih 5 kola sam slabo i ustao sa klupe, to ste vjerojatno i primetili, vrlo mirno posmatrao i recimo imao snage da posle samo jednog ili dva treninga sportski čestitam recimo Vojvodini koja nas je zasluženo ovde pobedila na našem stadionu. Sećite se, bili ste svi tamo u pres zoni posle utakmice. A ja moram, opet ponavljam, moram da verujem u neke stvari na način da su
možda i onakvi kakvi nisu, tako da jednostavno, ajde, držat ću fokus na terenu i na onome što je moj posao. Nije to pitanje ćutanja, to je sad pitanje, kako bih vam rekao, ja tu mnogo računam na vas, koji sedite ovde sad u ovoj sali. Jer negde je vaš posao da vi budete korektivni faktor događaja za koji ste zaduženi da pratite. Ne mora to da kaže Marko ili bilo ko iz kluba ili bilo koji kolega Marić ili Božović ili bilo ko. Vi imate tu snagu da pojave koje vidite, a imate dovoljno iskustva i znanja, nazovete pravim imenom. Ja tako doživljavam između ostalog i posao sportskog novinara. Jeste, to su ovoj dvojci rečeno sve i uopšte prihvaćeni su od Partizanove javnosti onako kako sam ja to i očekivao i sasvim zasluženo. A što se Baneta tiče, Bane je momak koji je fakultetski obrazovan, koji radi 15. godina ovaj posao, znači ima mnogo iskustva, radi u nekoliko omladinskih škola, ono što isto veoma bitno to je da je Partizanovo dete, da je od svoje 8. godine pa do senjorskog staža proveo sve godine u Partizanu, da poznaje klub na jedan određeni način iz tog ugla omladinske škole, a posljednje dve sezone je proveo u ruskom Krasnodaru, vodeći mladi tim, specijalizovan za individualni rad, da mi imamo mnogo mladih igrača u ovom kadru, kojima je to potrebno svakodnevno i sa time smo već počeli u ovoj pauzi. Tako da i taj neki obim kadra u stručnom štabu je pre svega usmeren naravno na sve ostalo kada izrada trenažnog procesa u pitanju, da li su to video materijali, da li je to izrada treninga, vođenje treninga i tako dalje, ali sa posebnim jednim naglaskom na punu pažnju prema jednoj grupi od, ja bih rekao, 8 igrača mladih koji su trenutno u prvom timu i još jedno 3-4 koji su, ajde kažem, u teleoptiku ili u mladincima, tu mislim na Cucina, na Petrova, na Jovanovića, Đoleta Jovanovića, na Birmančevića i tako dalje. Znači oni svi zaslužuju da se spremaju za ono što treba da bude sutra kada je njihova budućnost u pitanju. A to ne može doći, kako bih rekao, protokom vremena spontano, nego iza toga mora stoji svakodnevni veliki rad, veliki i težak rad. Pa imamo primere iz drugih sportova, kao što je recimo košarka i kada su recimo, ajde, najbanalniji primer, slobodno bacanje u pitanju, pa smo i u našem klubu imali igrače koji kad su dolazili nisu mogli da pogode ni obroč kako treba, a kasnije su davali 80-85% kroz trenažni proces, tako da taj individualni rad je mnogo važan.